to je kao pravi testament. U mene sumnješ? Ne, tata. Gledajte, ljudi, ovu tortu. Gledajte i nagledajte se. Nećete je ni videti, ni okusiti 4 godine. Ratnik u svim srpskim ratovima ne pripada ni jednoj stranci i za suvu šljivu ne zarezuje nikog do svog kuma Gulivera. Kume. Eto da znaš, majmune, ko će te odšišati i baciti od džubrežu. Neću više ni o torti, ni o broji, ni o batinama. Ajde, oprati! Ajde, arojmo!